Mega Vikend u Rodi. Kupovinom 1 kg pilećeg filea po ceni od 469,99, pavlaku za kuvanje 200 grama možete kupiti za 1 dinar. Zaječarsko pivo pola litre na 5 kupljenih 600 možete kupiti za 1 dinar. 20% na aparate za negu kose i tela. Roda, tamo gde je mega ušteda.